Jel idemo na prvo? Ja šta? Koliko je prvo mjesto? Pet milja i prodavnica šljaka. 10 milja. Eura. A može. Može 10 milja eura. Može eura. Ja i Žila smo se dogovorili od ove nagrade, od prvog mjesta otvaramo kafanu, ostali dio ekipe od tog dijela što ih sljeduje pit će na teku ono kod nas u lokalu, ako nije problem. Oni se slože. Ludnica, baš ludnica, ekipa je predobra, svi slušaju, svi ono upijaju glazbu i baš će guš svirati u takvoj atmosferi. Sve je pozitivno, brutalno. Jako je. Isto tako, super energija, super ljudi. Bilo očekivano za vas, a? Pa, ne baš. Zašto ne? Kao što sam ti rekao prošle dva puta, uopšte nismo razmišljali o tome, tako da... Ali lepi osjećaj svakog. Mijenjate pesmu ili... Da, svirat ćemo drugu. Znači, ostajete pri svome? Svakako. Apsolutno, je li ona isto energična kao i ova? Svakako. A će biti... Svaki više. A, bit će prženje, a? Bit će prženje, da. Subotu sretno, znači sutra se odmarate, sutra kulirate. Da. Partijanje? Pa, i spavanje i partijanje, da. Aha, hoćete malo da obiđete Banja Luka? Naravno, mora se prođe Banja Luka. Se okupam u Vrbasu. E, to, odlično. Ako nemate kupaće gaće, blizu je pijaca, pa ovo možete. Kupit ćemo je. Lijepo, hvala ti. Izgleda da je ipak ta formula od 2 tona totalno dobita kombinacija. Šta da ti kažem, jednostavnost i odgovor uvijek. A nema, ti izgleda da baš dobro znaš šta treba da se uđe u finale Demokrata. Ne, slabo. Ma ono, nemam pojma, drago nam da smo ušli, odsvirali smo kako smo najbolje znali u tom trenutku, valjda smo neku energiju dali, eto, na susreću žiri je procijenio, jel, da imamo neki kvalitet, pa ono, zadovoljna? Jesam, naravno da sam zadovoljna. Pa ja, sigurno. Malo i umorni. Pa jesmo, mislim, napuniš se utisaka u toku dana i ono, svašta se nešto dešava i onda ovako vrhunac večeras, ono, super je osjećaj, nema šta. Šta će biti, ono, ne zanima nas toliko, mi ćemo svakako nastaviti svirati, snimati našu muziku, mi smo u procesu snimanja našeg albuma Prvenca, snimili smo 4 stvari, to bi svakako bilo onako laskavo da dobijemo neku od nagrada, ali ovaj, mi ćemo svakako nezaustavljivi na svom putu. Ja sam vrlo zadovoljna što smo mi Karlovčani prošli u finale. Jeste uzbuđeni sad? Da, kako da ne, kako da ne. Hvala puno. Hvala puno.
žiriju i publici koja nas je podržala. Je li vam ovo sad ono kao malo prka za finale ili ne? Dobro, kad imamo dan pauze sutra. Da, pa onda se možemo pripremiti. Sutra dan pauze. Da možemo proživiti Banja Luku. Razgledat ćemo Banja Luku i poješt ćemo ćevape šest puta. Šest puta. A super, onda ćete imati energiju za finale. A možda kupanje u Vrbas? E, vidiš ti. Moramo kupiti kupaće, ali kupit ćemo. Nismo znali. Da, e, da. Znaš, ovdje iza ovog zida ti ovdje skoč. Ajmo sad skoč. Mi pijaca da kupite gaće. Evo, super. Ali rekli su nam kao na vlastitu odgovornost, kaj to znači, ono, mislim... Šta, skakanje sa tvrđe u Vrbas? Ne znam, ali nemam pojma, evo, tamo skupaš. Ima i kod nas. Ja se kupam baš. Da, ono, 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 ako se ti kupaš, mi ćemo se, gledamo iste majice. E pa da, Metallica je i moj dobar. Dobar druž. Podijelit ćete nagradu sa nama. Naravno. A nego šta? Apsolutno. Nego šta? Alkohol, adrenalin, ludilo. Dosta sam, jako mi se teško sabrati u ovom trenutku. Ušte, može se pripremati možda neku drugu pjesmu? Da, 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 sviramo drugu pjesmu. Definitivno. Da, da. Misliš da je to dobra taktika? Mislim da je to jedino kje smo mogli. Možda sad neka nagrada, koja bi vam bila super? Pa bilo bi prva super. Bila najbolja. Prva je bila super, da. Ok, želimo prvu nagradu. E, hvala.